Екипа, добродошли в наш новый видео. Да, мой тата че богну да да 10 евро, ако полюби ову свиню уста. И че че не скурзи, кад зарадима 10 евро. И сад че да га богна полюби. Уста! Mislio sam na jezik. 10 dinara. Ne, ne. Mi smo rekli 10, ali nismo rekli. Ne. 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 Mislili smo na dinare. Ne. Izvoli kopek. 10 evra daj. Ne, ja kopek. 10. 10 evra. Evo može meni. Daj 10 evra. Nema ništa toga. Daj 10 evra.